Dobro jutro i dobrodošli u seljaci u restoranu. Da. Luksuzno da. Ajmo. Kažem Karadžorđevu jednu. Kako si mišljel me razume kad kažem? Hoćeš. Hello. Jedna Karadžorđeva, please. Two, please. Thank you. Ima bundaš kenjer. Can I get the same but double? One more. Mislim to nije duplo, ali proći će. And yes. Ide mi odlično engleski. Great success. Hvala. Pa idemo da vidimo šta još stane na tanjir. Jo, da, čekaj. Kako da jedemo bez leba? Molim vas, belog leba. Može seče, nije odlično. Thank you very much. Za meni, for me. For me isto, prika, brate, previše me tripuješ svojim. Thank you very much. Come again. But... Idemo na terasu. Aha. Ti ćeš na terasu, to je daleko. Da, daleko će dolg za vađenje. Tu odmah pored Karadžorđeve, da ga stavimo, ja mislim da bi to bilo vrhunski. Aha, iako je sir. Jeste? Pa sir. Yeah. Gde Karadžorđe se dočeka što je normalno, brate. A, stvarno sam se sad smorio. Hello, hello. Can I get this and this and this and for my friend this and this? Yes. And sorry, I forgot one of these. Thank you. Hvala. Mišli da će biti dosta. Idi sedi da uzmem burek. Ajde. Nadam se da nije na grame kao u Beogradu. Znači smesu ćeš da tražiš? Četvrtu burek smesu. Malo je bata kino, ali ne vezi. A uopšte na korona time. Hello? Smesu četvrtu burek. Jedi burek. Može. Thank you. Dire mi burek, pa... Ovo je bolje. Moje smeso, tvoje se sira. I kakva je Karadžorđeva? Nisam probao. Ma, nemoj mi ni probati. Mislim, ja razumiješ, to je topljeno pileće meso, bar. A Karadžorđe se ne pravi pilkine uopšte? Pravi se, ako si sirotinje. Pravi se? Šalim se. Mi smo kući čuši. Nemoj da vređaš domaću kuhinju, ako oni misle da je to Karadžorđe, to je Karadžorđe. Mm. Što dobro je kefir? Još si mi uzao kefir s jagoda. Uz meso i sir da jedem. Zašto ide, brate? Ja vidio tako novo, on fashion TV-u. Seljačan. Ja sam toliko osolila, ovo ne može jesti, brate. Da li kući soliš? Ne, samo ovdje džabe. Ovdje strane džabe soja, ja uzmem ovako i stresam. Pa nek ide život. Vidi, ja je grlica. To je sirba. I? Da, ne. To je mozarela, lepo malo govanje. Pošto su mi ostalo dva mlijeka, ja ću da ih iskoristim oba isto vremena. Jedno suku sam. Pa na drugo suku sam jagodinu. Odlično je, odlično. Vrh, preporučujem. E kao koktel mlijeko. Da. Elitno. Na sinoć kokteli na baru, a danas kokteli... U restoranu. Da. Da ste rekao gde smo. Ja sam sanjao, brate, da su mi pokrali alat kuću u ženi. Problemi. Feeling homesick. Seljaka u elitnom hotelu. Juno je ovde. Saki, brate. Vidite, sve se brdamo i to, brate, stvarno seljak. Nemoj pokrati. Što si rekao? On mene zezak kako, kao ja, sanjam da bi drugi muzu krave razi spitao kako je Dado Polumenta čeka u kolima bez točkova na moru. To je sanjala. Ja rekao, brate, nek mi drugi bar ne muze Dado, brate. Idemo na drugu turu naroda ili šta se dešava? Idemo, kako ne idemo. A, ajmo. Bokan je već loša, ovo njemu već treća. Obavezno se izripi. Vidi stvarno. Brate, mi imamo sprat. Pa će ili penthouse? Nije, to je u klimu da vidiš. Ako crkne. Elin, zadržaj, ti si mišli. Aj, teži se. Znači, ovo bokanjiče možeš otvorio da demonstriramo. Ovo nisam znao, a? Mi nismo do malo pre, ja i Brika. Strašno ste, brate. Iz nekog razloga kad zapriš, ja vidim, gledamo se, razumeš? Ja onako sjedi na veze što ovaj vidim Brika, ako gledam. Here's Johnny. Ako, brate, zašto vrata ne diktuju? Jeste uzeli češlje? Nismo. Šta će njemu češlje, nema ni bradu. Za kosu, za kosu, vidi našto ličim, brate. Ovo tuš kod vas. Viš? A Jason tu i Chadr su klozeti i naši ovako do zida. Ne možemo ono morzeo mazno, ko vidi kod mene, ja ću kucati. Ne znam da pogrešam samo soft close. Da, jeste soft close je baš. Uje. Ajde, idi s njim sakirom.
je ovde kod nas? Smrti moja. Smrti ovde. Dobre, mislim, pripao sam se. Kod vas nema telefon, brate, koje ste visirati? Ima. Samo na drugom zidu. Aha. Je. Priko, gaće, ostavljaš svuda. E, ja sad ovo. E, to sam ja gledao. Čak sam da upalim svetlo. Pele, a? Za pele. Otko znam, brate. To je za češak. Šta god daj, ajmo ponijet kući. Šta još nosim u kući? Ostajem u ovom kupatelju, idem u vaše. Ja imam kod nas bolje. Ljudi iz polju to išao sada. Stvarno? Ja ne znam šta ima. Svaki dan da nešto drugi. Svaki dan pojete. Čim uđemo ga pojedemo na to. Vidite da ga je zamenilo, mi smo ga potrošili. Mi je čekamo na ulazu već. Ovo imamo jedno otvoreno, jedno tri neotvorena. A dole to... Nemo ništa. Ajde, što ti takav? Jel da nećeš? Dobro. Ajde, trpaj u džepove. A meni to neka. No. Ja se ne kupam. A koga je ovo? Na šta će mi kondišner, ukupat ću se sa njim, brate. Šta misliš o defalsu, brate? Crystal clear, odlično. E, ja koristim, pošto nisam ponio džepicu i ništa, brutalno. Vodi lotion, brate, jede, ja ću mi da se utuši na sa njim. Vidj, još jedan. Koliko si na troje, trpaj još. Uzmi saki, brate, sebi kapicu za tuširanje. Jel? Ajde, probam da vradim. Lagano, brate, radi. Nećemo pojete, ovo ne radi. Ne radi? Radi, ali ne volim. Dimo, šta je ovo? To nam ne traži. Evo to ponesi. Šta pići iz uši? Kaži, sam to tražio cijel dan. Kad sam da kaži, daca nema više, on došao kod nas. Ulazi, mi čistim uši. Verovo, ti ne. Imamo ovde ovaj, htio sam reći, usisivač. Pen za kosu. Ne nigde utičnice u kupatru. Ima, brate. Excuse me, why? Vidi kolike su, brate, oči da ne bi izbio jedni. Tražio 5 minuta po kupatilu utičnicu kod nas. Kod nas nema utičnica, brate. Rika, kukavica ti proradila. Da nijem čudo što ne čujem telefon, pa slušaj ovo. Svarno imala. Šta? Pa, utičnica. Da, zato sam došao. A ja sušim tugo moja, brate, sušim kosu peškirom, brate. Pa, brate, ovo bi se tuširao dva puta sada, tako da šta te... E, ja ne preteruju, brate, tuširao sam se 4 puta. Okej. Ne računajući ona na plaži. Nije subota, brate. Izvini. Naco? Sad je peo. Wow, kako si kao John Travolta, gledaj ovo. Aj, ja, brate. Pošto vidim da tu su dobro neke čajeve, sedite, ja ću poslužujem. Ja, kako im je dobro ovaj, kao što mi nemamo. A nema veze, u redu. Naš je bachelor suite, razumiješ? Da, da, da. Nemamo kolača, već dva dana odneli smo. Ooooooo. Ajde, napravimo party. Domaćinski, nema šta. Ja, ulica sa puno, ne mogu. Odmah te kada tebi proverim. Odmah te kada. Druga je. Jebote, nešto se kraj! Nešto nije jedno skrajić! E, brate, skoro se beži, bre, ste im od mene. Je. Zašto ja možete pići za proveru krajnika? Zato ti meša kafa, brate! Ja, ovo je zero kola. Ovo je dobro, ja. Imam yellow label. Yellow label? Muha Benin, Sevillorum Cavi. Ja ću to. Ja ću Yellow Label. Sade, imam sade. Daj meni sade. Sade? Sade, odmah mi daj. Odmah pevačicu, odmah mi daj. Kako? Metlarum. Klarum, to je našto da se pročiti um, to treba priki. O Bože, sačuvaj. Ćemo čaj stih, kaj to ne jo. Nemoj ga načiniti. Molim te, nemoj, naplatit će ti 100%, znači skidat ćeš nama s plate, znam. Nemoj, nemoj, viš da ima taj. To je vadičep, ja sam mislio da je to ono kao, znaš ono, u radnjama. Izvadi, ajde, znaš ono u radnjama što je na odeći kao pa ima... Da. Ja sam mislio da je to majke mi ono vadičepa. Ti si mislio da je to pištolica na šampanjcu? Da. Okej. Ja neću to. Ne, moramo sad odobro došli se u stan. U stan? U moj novi stan, ajde pusti sad da... Vam čaj da donesem. I pit ćemo šampanja, coka i čaja. Sve mora! Nije ovo šampanje, ovo je... Oči! Ovo je karabinje suvinjun. Ja ti sad kad polijemo ovo, pa nam pošalju račun za hemijsko, da... Uuuu... Sam strong, a? Nego. Dobar buket. Ajde. Dobar buket. Kako ti testiraš vino? Evo ovako, prvo ću da sipam vama. Vidite, za testiranje vina se sipa ovako malo. Ja ću da pljunem u prihinu čašu. Ja ću u bokal. Prelepo. Izvoli, Prika. O, hvala. Ja da sam divanela. Prika, sad idi u Tur, moraš u Turski sjed, da sadaš li mi smo u Turskoj. Ja se izvinjam, ovo je poloturski sjed. Znači, to... Nisam što da bi njiho... Ha, ja ne verujem! Kaka si krmača. Hajde, zdravo. Naca. Kad je džaba i sirće slanko. E, onda pa tani ne pije odmah. Ne. Čemu nazdravljamo? Nazdravljamo Sakijom High Life. Ja, može. I Bokanom. Za novi stan.
U Turskoj. U Turskoj. Živeli. Živeli. Nacu, šta no ti... zdravlja, što bi rekli ovdje sada, tamo ljudi. Sada, vidimo kako ti testiraš, kušaš vino. Puj! Puj! Pijem ti gadnije vino, nikad nisam pio. Zaki, brate, ne znaš vino. Taj će biti bolje. Osjetiš, no, ima taj? Da. Tu paletu. Nemoj jebi su bokeno! Ode pljuni! Paletu euro, pa paletu ima. Pa znaš što tako kažu, kao ima paletu. Da ima buket konju. Ajde da nazdravimo. I čaja. Alo, ovdje smrdi, brate, znači vino, čaj, sve živo. Moj aj prika samo. Bože, prika, prost. Da ti, puj. Bože, no. Dobro je. Isprljio sam šorc, ali je dobro. Dobro je, samo nemoj isprljio. Ne, samo šorc. E, zašto ovo služi? Ajoj. Saki. Šalim se. Učite ja, ne ovo. Ali odvratne vinu, svak slučaj. Svima će nam otići plate, ne samo tebi. Šta je sljedeće? Sad ćemo u turskom sedu da probam turski čaj. Može bi i vino bilo bolje da sam u turskom sedu probao. Probaj. Probaj sad ponovno. Sigurno je bolje. Ajde. Prvo ga umirišeš lijepo, bravo Aleksandre. Sad bolje, ha? To se zove aeracija, da malo vino diše, da dobije vazduha. Ajde da ima tu paletu. Tako, sad ga malo bučkaj, bučkaj ga malo. Bučkaj ga malo, bučkaj. Odmah ga. Ne možeš odmah da gutaš, Aleksandre. Pa ne, odmah, ona žuta iz trule. Na kiši stoji, pa ne. Na kiši stoji. Nije ni zapali, propali sa njom vatru. Aj, joj, ajmo čaj, čaj je mnogo bolje. Čaj nizu da nije bolje od vina. Kaži turski čaj je mnogo bolje. Ja mislim da ovdje treba mnogo više vode. Malo mi će ovdje kada. Niko neće da proba. Znaš, svi se pravimo fini kao umačemo ovo. Čekaj, pa će se pravo dala zvezdu da popijem. Ali stvarno su gled napunili kao majmuni ovo. Kod nas ne pune ovako kest. Kod nas štede na čaju. A u trune se ja sam ne pijem. Ti nemaš 18 plus u trouglu, vidiš? Nego u okrugu sam. Znači nije zabranjeno, to je opasnost 18 plus, ili tako? Ne, naopak trougla je znak opak. Koji je znak? Uspravljeno. Prije nije jedin naopak. A čekaj, ako trudnice, to samo trudnice ili ljudi sa stomakom? Ljudi trudnice i ljudi koji imaju kola. I ljudi sa stomakom i repićem konjskim. Tako da ti si, ono... I... Imaš stomak, ali imaš repić, tako da... Imam kola, imam stomak, ne sam pit vina. A, ako imaš kola, nikom ne ćeš pit vina. A šta, 18 plus? Po 18 plus litara je puno popite. Kako je? Niko nije probao čaja. Kako lepa atmosferica. Odugovlačimo najstrašnije. Ovo je više ono kao da je to tako jako opojan ukus. Fantazija. Kakav paleta? Možda ga ugasim s vinom. Tako je dobar. Ekstra, čajmo na garan. Ađe ja prvo. Ovo je vruće. Pa ti voliš čajeve. Aaaa, udaš. Ja si ti rekao da treba još dva puta toliko vode, brate. Ovo je koncentrat. Aj, probaj u moj molim. Ma bi slučaj. Ja ne znam kakvi su vaši ovo. Ovo, ovaj smrdi, brate. Ovo je haos, brate. Oj, oj, brate, kakav čaj. Tako je, znači probaj. Znači probaj, ne boš vrlo. Ovo je vrlo, da učaj, brate. Ovo imao će da se povuku izbara. Ovo, brate, smrdi. Možeš verovati, kao iz bare vodu da si... Aaaa, u, ale, gadno. To je sad moj neki voćni, bre. 100%. A to je onaj aronije. Ovo je vrh. Ovo! Ovo je uvin čaj. Nije, ovo je zeleni čaj koji jako dugo stoji u jako maloj količini vode, pa onda vuče na uvin, ali... Daj, prvo, moj. Da, Naco, ovo obavezno. Ovo ti je... Ne želim to da... Ne, veri mi. Time life experience, ovo slimo. Ako ne probaš, ne znaš šta si propustila. Šta je slimo, brate? Pa ima isti ukus koji ovaj moj. Stvarno, da živo, pa isto. Neću da probam da slučam. Pa jeste isti kest, Saki, napravi za dva isti čaja. Da, ovo je isti čaj, brate, samo kad ja sam mislila da je to uva, a ne yellow limun. Ako je, to je čaj od limuna, brate. Ja sam anas, eh. Ej, a može ovdje si žulja da tu koja bude parfem ovdje? Saki, ko je tvoja? Nije to Avon. Avon dama, bajke ti je. Sumrdi na kartu. Berto, bravo, neće ništa. Možda ima neka stranica koja može da se žulja. Koliko oni štede, neće ni daj da žuljamo. Čekaj, možda ima neka stranica pa da iscepimo malo pod pazuhu se. Ovakav elitni hotel da ne možemo da se naparfemišemo. A to nije parfem, to je ovaj nakit. A, užas, brate. Sve nakit. Nema to što. A vidi ako lepo, Saki, mogu bi mi kupiti. Lepe tete baš. Kup će prika, on ima nekog tu prodavca u ovaj Turskoj. Nekog Turčina. Mač. Bujrum.
ako želite da prijatno. Budete... ja ne. Ako hoćete da idemo na ovakva elitna mjesta i dajemo naše recenzije, idite na naš shop, kupite sve što možete. Samo što ovo nismo mi platili. Nemojte da se zavaravate. Naravno, šalimo se, ali ipak je to na shop. Svakako. Molim vas. Ako nam stigne račun ne, za... Ne, nemoj molite! Za hemijsku iz... Stigne račun za hemijsku iz hotela, propali smo. Od prilike odluđe nam biti, pola imovine. To će biti kap koja će preliti čašu. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrezač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili jučerašnji video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan.